Svaka čast, Palilula. Veliko poštovanje, bravo. Ovo je divno i velika, velika snaga, velika energija. Hvala vam mnogo. Hvala vam mnogo što smo večeras zajedno. Hvala i mojim kolegama iz vlade što su večeras danas sa nama. Ali mi danas ovde nismo kao predstavnici izvršne vlasti ili bilo kakve vlasti, vlade Republike Srbije. Mi smo danas svi zajedno ovde kao članovi Srpske napredne stranke. To je ono što spaja nas. To je naša borba za Srbiju, za bolju Srbiju. Ja ću vam reći iz sopstvene perspektive šta je sve Srpska napredna stranka na čelu sa Aleksandrom Vučićem promenila u našoj Srbiji. I ono što je najvažnije, promenila je, mislim, naš odnos prema nama samima. Počeli smo ponovo da verujemo u sebe. Počeli smo da verujemo u snagu i potencijale naše zemlje. Počeli smo ponovo da verujemo da možemo da pobeđujemo u stvarima u kojima nikada nismo pobeđivali. I to jeste zaista izvorno došlo iz vere Aleksandra Vučića u Srbiju. I onda smo krenuli da menjamo Srbiju. I mnogo smo je promenili u svakom segmentu, u svakom aspektu, političkog, ekonomskog, društvenog života. Možda najočiglednije u segmentu ekonomije. Zapošljavanja, rasta plata, kontinuiranog rasta penzija, ali takođe izuzetno mnogo u infrastrukturi, da gradimo puteve, da gradimo brze pruge. Jel verovali ili ne, pre Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića, Srbija nije imala čak ni jedan jedini autoput kompletno završen. I to je neverovatno danas pomisliti. Zato što navikli smo se na neke druge stvari. Mnogo smo promenili u zdravstvu, izgradili prvi ikada završeni u istoriji Srbije klinički centar, to je klinički centar Niš. Završili prvu fazu kliničkog centra Srbija, gradimo klinički centar Vojvodine, mnoge opšte bolnice, domove zdravlja, zdravstvene stanice širom Srbije, obezbedili specijalizacije za mlade doktore, podigli plate preko 100% samo u poslednjih 10 godina, 115% za medicinske sestre, zaključno sa 2022. godinom i sada još dodatnih 12,5% od 2023. godine, oko 100% za lekare, mnogo promenili u školstvu, u obrazovanju, obnovili škole, uveli programiranje da naša deca budu spremna za budućnost, da mogu da se bore sa najboljim, naprednijim, najbogatijim zemljama Evrope i da budemo bolji od njih i da stvorimo bolje uslove za našu decu. U mnogim stvarima smo promenili mnogo. Ali takođe, i ono što je meni danas posebno važno, u položaju žena. I danas kada moj prijatelj Miloš kaže da je ovde u manjini, zahvaljujući Aleksandru Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci i prepoznavanju koliko su žene odgovorni deo društva, koliko mogu da ponesu, koliko mogu da promene, kakvu energiju imam. Žene su danas, Boga mi, u nekim upravnim okruzima, u većini, kada pogledate, da vode gradove i opštine. I to se nikada ranije u Srbiji nije desilo. To je bilo u potpunosti nezamislivo. Evo, pogledala sam danas, recimo, Rasinski upravni okrug. Imamo Kruševac, Trstenik, Ćićevac, Brus, Varvarin i Aleksandrovac.
6 lokalnih samouprava. Samo u jednoj, samo u Aleksandrovcu imamo predsednika opštine. Sve ostale lokalne samouprave vode žene iz Srpske napredne stranke. To je nekada bilo u potpunosti nezamislivo. I to je uradio Aleksandar Vučić i to je uradila Srpska napredna stranka. I takve stvari neće moći više da se menjaju unazad. Da Srbija ponovo bude zemlja u kojoj ne postoji šansa da žena vodi jednu lokalnu samoupravu. Jer samo prije 10 godina, ja mislim da je generalno u čitavoj Srbiji situacija bila takva da koliko ja znam, a bavila sam se lokalnom samoupravom, samo jednu lokalnu samoupravu u čitavoj našoj Srbiji vodila žena. Danas je to potpuno drugačije. I direktno na inicijativu Aleksandra Vučića, danas postoje veliki, važni gradovi Srbije koji po prvi put u istoriji imaju gradonačelnicu. Kao što je, na primjer, Kruševac, ili Niš, ili Užice. I to su promene koje je unela Srpska napredna stranka i svi mi zajedno. I to su neverovatne stvari i treba da budemo ponosni na takve stvari. I kada pričamo koliko smo promenili Srbiju, kada pričamo o ekonomiji, kada pričamo o putevima, kada pričamo o brzim prugama, kada pričamo o zdravstvu, o školstvu, prosveti, vojsci, treba da pričamo i o ovim stvarima, a ne pričamo o njima dovoljno često. I kad pogledate Narodnu skupštinu Republike Srbije, u proseku je 35% žena poslanica, u Srpskoj naprednoj stranci je najveći broj žena u poslaničkim klupama, a donedavno je i tu najvišu zakonodavnu vlast vodila žena, naša prijateljica Maja Gojković, koja danas vodi izuzetno važan resor kulture u Republici Srbiji. U vladi imamo 9 ministarke. 9 ministarke. Neki od najvažnijih resora vode žene. Pravdu, evo tu nam je i Maja. Populacionu politiku, tu nam je Darija. Svakako kulturu, evropske integracije, zaštitu životne sredine, poljoprivredu vodi žena. To je Srpska napredna stranka. Kao što je Miloš rekao, guverner Narodne banke Srbije, takođe žena. Kada pogledate sudsku vlast, prva u sudskoj vlasti je predsednica Vrhovnog kasacionog suda, takođe žena. Republički javni tužilac, takođe žena. Sve te stvari je promenila Srpska napredna stranka. I opet vraćam se, zaista da budemo iskreni, znam da to svi mislimo i da to mišljenje svi delimo, a to jeste pokrenuo Aleksandar Vučić. Te promene pokrenuo Aleksandar Vučić, koji najčešće priča o tome da su upravo žene najodgovorniji deo društva i da je najponosniji zbog toga što žene većinski, kao što je Miloš rekao, glasaju za njega. Zato što se žene na prvom mestu brinu za to kakva je budućnost za svu našu decu. Tako da u tom smislu, kada pogledate na kraju krajeva i kabinet predsednika Republike Srbije i predsednika Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića, vidjet ćete da je i on okružen ženama u tom kabinetu i da njima najviše veruje i sam. Žana, njegova desna ruka. Savetnica za medije, Suzana, savetnica za spoljnu politiku, Tanja, generalni sekretar predsjedništva, Suzana. Dakle, i tu se vidi politika Srpske napredne stranke. Mi nismo od onih koji pričaju da je to važno, rodna ravnopravnost je važna, baš to lepo zvuči i to bi baš tako trebalo da bude. Ne, Srpska napredna stranka je stranka koja dela. Stranka rezultata,
Tako da nama ne treba, kao što je Miloš pametno i dobro rekao, da pričamo ovde ni o zakonima, ni o statistikama, mi samo treba da pogledamo šta smo uradili na terenu, kako danas Srbija izgleda i gde su žene danas, a gde su bile nekada, da zaista i sa tim segmentom budemo izuzetno ponosni. Hvala vam mnogo, nastavite tako, izazovna vremena su pred nama, treba da se držimo zajedno, molim vas za jedinstvo, za tu snagu i energiju koju vidimo večeras i svi zajedno uz Aleksandra Vučića, i ide Srbija dalje napred još jača. Hvala vam mnogo.